Ajde. Moje ime je Bore, vi gledate naš Stefana, kviz. Vi gledate naš kviz. Sad ću vidjeti kako se dobro poznajemo. Koje pesme su se prve našle u trendingu sa novog albuma? Kao, vrati mi kutiju. Našle su se pesma Brate, Šta sakrivam ja, Ušao u posao sa kokom. To su onako tri pesme koje su ušle. I nemoj da me pitaš to dva puta, ali ja to pratim. Ja to sve pratim. Ali single komiran, brate. A šta ćemo s njima? A što njega nisi pomenuo? Koji single komiran, izvini. Pa single komiran. Ne komiran, nego drugovi. Drugovi, da. Koja je Stefanova omiljena pesma sa albuma? Za te koje smo se doumili, nisu ni otišli na album. To je istina. Imali smo par pesama koje nisu otišle na album i eto to su. Koji je prvi reper sa scene koji vas je podržao u ovoj ideji? Pa, ajde da kažemo, ajde, sigurno Relja Popović je prvi objavio, koliko sam ja video. Ovo je događaj koji ja sigurno neću propustiti. Dobro, ali Paja isto objavio. Pitala je ko je prvi. Ne kažem da drugi nisu. Prvi je Relja. Ne kažem da drugi nisu, ali kažem da... Ima i onih koji nisu, brate, njih pozdravljam, oni sigurno neće biti gosti. Oni znaju ko su. Koji vam je najsrećniji i najtužniji trenutak u životu? Svaki koji provodimo zajedno. Ne, šalim se, pa definitivno su to rođenja dece, ta neka veselja koja će ostati upamćena i koja ćemo poneti na onaj svet koje ne mogu da se izbrišu. Pa da, ja možda bih izdvojio to skupštinu sa doček s košarkašima, tako ti neki momenti. Možda bih ja izdvojio prvi nastup. Prvi nastup, brate. Tako se nešto je bilo pre 20 godina. Da. Šta ste najviše žrtvovali da biste se posvetili koncertu i pesmama? Vreme. Pa vreme najviše. Vreme sa svojom porodicom. Mislim da žrtva i ne postoji u ovom slučaju, zato što je sve to deo našeg života. Ko je dao predlog za koncert Natašu? To je zajednički. Pa zajedničko, da, došlo je spontano. Mislim, tu kao predlog. Mi smo tu odrasli, nekako je bilo normalno, znaš, kao ko da je kao, mogli bi Natašu, da, naravno da bi mogli Natašu, znaš, kao. Koja su vam najveća iskušenja u karijeri i životu? Pa definitivno taj moment kada, ono, dolazi ta neka lova i kao taj neki malo brži život, noćni život koji te i odvaja od porodice. Neminovno, jer kao stalno si u putu i onda balans između svega toga. Ko je dao ime novom albumu? Kum. Borko. Hvala kao, pati. A pomogao sam ti u formularizaciji. Pa da, ono, suđenja i iskušenja. Album je generalno od starta bio ozbiljan. I kao na neki način tvrđi i mračniji. Bez obzira što je rođendanski naš. I onda kao taj moment suđenja, te osude sa kojima se nosiš kroz život. Ne samo kroz muziku, nego generalno. Stalno neko nešto ima da doda i oduzme o tvom životu. A iskušenja su sve ovo. I kroz karijeru, i životne situacije, sad i kroz porodicu. I ceo taj moment, ono, ka tom nekom uspehu. I kao, jer generalno niko ti uspeh ne prašta. Čim se malo izdvajaš, odmah drvlje i kamenje, odmah je to, odmah si nešto ti kao drugačiji, odmah te gledaju da si ti kao nešto bolji, pa pokušavaju da sve načine da te diskredituju i to. Tako da je album onako, to je jedan onako baš reperski motiv, ono, suđenja i iskušenja. Da li možete da otkrijete da li ćete imati goste na koncertu? Ne. Stefan se protivi tome, želi da ostavi to kao... Još je rado i sačkaćemo neko vreme da dođu gosti na red. Šta vam supruge najviše zameraju u poslednje vreme? Odsutnost. Odsutnost, ali čak nije ni ono fizičku odsutnost, nego mentalnu odsutnost. Nekad ono, znaš, kao posle jednog napornog dana dođem kući i sama bi da blame. Mislim, ništa nije teško da se ne lažemo, sve se to radi bez problema, ali malo dođe do nekog zamora. Ovde sam na intervju, idem kući, hranim dete, presračim pelenu, idem na drugi intervju, vraćam se kući, šetam Zojku, idem u igraonicu, kuvam ručak, znači sto stvari se dešava i onda u jednom trenutku dođem da bodem, a baš u tom trenutku Marina hoće da nešto priča i da pričamo, i onda kažem, aj, molim sam malo. Apsolutno se slažem sa kumom, primetio sam ja da sam onako, kad dođem kući, onako stalno u mislima
to kao koja je sad sledeća televizija, promocija koncerta, album, centrifugismo. Koji spot se snima sledeći. Mislim, ne zameraju, ali primećuju. Ne, dobro, dogovorili smo se da sad je takav period, tako da ne zameraju. Koga je brak više promenio? Pa, ne mogu da kažem koga je više, ali mogu da kažem da nas je definitivno promenio. Stvarno, ne mogu da izmerim da li je kao njega ili mene više. Mogu kažem za sebe, zato što stvarno mene jeste promenio, ono, kao brak dosta. Promenio me na bolje. Ja sam pozitivniji prema životu od kad sam osnovao porodicu. Pozitivniji sam prema sebi, prema svojim ciljevima, prema odnosu, prema ljubavi, prema svemu. Imao sam razne dileme, ali to su dileme, ovo pričam namjerno, zašto možda neki mladi momci imaju isto dileme kao da li nemaju pare za gajbu, da li nemaju sredstva pa misle da li mogu da osnuju porodicu i to. Čisto da im ovom prilikom poručim da materijalno i nije toliko bitno u osnivanju porodice, ni godine nisu bitne u osnivanju porodice, bitno je da nađete pravu osobu i da imate tu podršku i da samo... Da ljubav postoji. Da, i onda će sve da dođe na svoje. Mene, mislim, i mene i njega, što kažem, na pozitivno je promenio i nadam se da će da nastavi da nas menja, da budemo još bolji. Uz koju pesmu lomite čaše? Definitivno su to neki narodnjaci ono koje mi volimo. Zadnji put sam lomio kod njega na svadbi čaše i bilo je ono, bar nemoj mojte, se plati, tamo u čošak batam, ali definitivno ta kultura lomljenja čaša možda ima u nekim kafanama, ali to je, uvijek eskalira dalje. Kako najviše bodrite jedan drugog? Najjači, brate. Najjači si, brate, veruj mi. Moram ti kažem, kod nas to funkcioniše, mi ne pričamo puno, ali se tačno osjeti kad jednom ili drugom, brate, skoči živac i upali se crvena lampica i kad ti vidiš da je on ili ja, ono, uznemiren. Uglavnom se to pušta, ali, znaš, kao, zreli smo ljudi, rešavamo, ne, znaš, kao, ali kad dođu do nekog, ono, većeg problema, unutrašnjeg, normalno, on odmah primeti pa pita kume, ne, isto ja tako kume, znaš. Oko koje stvari u vezi koncerta imate najveću tremu? Definitivno, najveća trema je oko toga kako će to sve da izgleda. To će biti 3 sata, 2,5 sata jednog kvalitetnog repa, što se kaže. I ta trema se razbija tako što idemo na tonske probe i što se spremamo kondiciono da to bude jedan vrhunski spektakl. Neke velike treme nema, mi imamo iskustva sa Binom i sa tim stvarima, ali pozitivna trema postoji, to je normalno. Naleti neka tremica, ali samouvereni smo dosta u nas i u našu priču. Ko se više iznervira kada pročita negativne komentare? Pa mislim da se podjednako... Mislim da se podjednako nerviram. Tim što drugačije kanališemo tu nervozu. Mada postalo je sve, brate. Ne nerviramo se, blokiramo, ćao zdravo. Ko je emotivniji? Nema razlike, samo se drugačije manifestuje. Neko je... Evo, ja sam sad, na primjer, na putu do studija vozio i... Za malo da se ne isplakujem, ali uspio sam da se suzdržim. A ja, na primjer, ono kao sve nešto čvrsto, sve nešto muški i onda pogledam film, ono tipa, ne znam, Foresta Gumpa i... Ne, generalno... Igra mi donja usna, ono, plačem, suze liju. Generalno, s osjećanjima, to mi govori da sam trenutno nestabilan s osjećanjima, da mogu i da puknem i daš kao hodam po naivici, brate. Da li ste se dvoumili između još nekog mesta za koncert? Nije bilo dileme. Taš je to od starta i ni manje ni više. Vi ste gledali naš kviz. Vidimo se u nekoj sljedećih emisija, do tad... Šerujte, lajkujte, subscribeujte, pratite IDJ.